Gde ste, brate? Ja sam Cujmo, imigrant, brate. I mislim da je konačno vreme da snimim jedan klip, da se zahvalim svima vama koji ovo pratite, podržavate, napušavate, jer sam ja te, bra, dečko, lepo nasnifan. Vaspitan, brate. Šta sam ja rekao? Rekao si nasnifan, brate. Teo sam da kažem vaspitan. U svakom slučaju, Miju, gde ste, brate? Ja sam Oca, imigrant, brate. Mnogo cenimo sve povratne informacije, jer one nam pomažu da poboljšamo naše uslove. I u ovom klipu hoću da se fokusiram na nešto što mi je mnogo vas reklo, a to je kako su mi klipovi do jaja i kako se nekad slažete i nekad ne slažete s tim što pričam. Zato sam rešio da podelim s vama jednu moju listu koja će vas, da će Bog uveriti, da sam kalibar osobe s kojom je nebitno da li se slažete ili ne. Stoga bih hteo da vas pitam zašto ste se sve uspavali u životu. Jer NPR ja, brate, voz, avion, bus, da, posao, školu, faks, volontiranje, da, nastup uveče u klubu, da, prijemni ispit, polaganje vožnje, da, snimanje, da, svirku van grada, da, operaciju glave, da, gostovanje u emisiji na TV-u, da, izvini Marina još jednom, većinu intervjua za posao, da, termine u SUP-u, opštini, ambasadi, da, da, ovo za ambasade verovatno, noćnu smenu, previše puta, smenu u 4 popodne, takođe, drugi deo smene dok sam bio na praksi, posle pauze za ručak, da, brate, tekmu, da, tekmu na TV-u, da, dej, da, leju, da, pazar, da, seansu kod psihijatra, da, uspavao za spavanje i napravio žešći domino efekat kojim je tipa drko narednih 19 dana, da, i lista se nastavlja pozamašno, ali iskreno smara me više spika, tako da realno gledano, bar da shvatate da nisam neka sad osoba za koju treba da razmišljate, da li to što pričam ima ikakvog smisla, kapiraš? Pa svakako nastavite sa sugestijama i sve to, jer ko što rekoh, sugestije mi ovde u... Gde ste, brate, ja sam Oca, imigrant, brate. Mnogo cenimo. One love. I hvala vam još jednom svima na podršci. Samo sam to hteo da kažem.